U beleženju znamenitosti naše kraje došli smo u Surdok. Ovo selo Staropazovačke opštine spada u jedno od najpoznatijih arheoloških nalazišta. Pozdano se zna da je ovde bilo naselje u praistoriji, da je u antici Dunav bio limes, granična linija Rimskog carstva i da je rimski materijal iskopavan i u sadašnjem centru sela preko puta crkve kao i na pravoslavnom groblju. Arheološka nalazišta se često otkriju slučajno, prilikom nekih komunalnih radova, ali ponekad se i sami meštani zainteresuju. U muzeju Srema smo čuli za Lazu Čolakovića Bricu, koji je na ovom terenu pronašao mnogo zanimljivih predmeta. Mnogo se priča o meni, volim istoriju i tako dalje. Bio sam jedan najbolji istoričara u školi. Zaboravio sam tu istoriju. Moj pokojni otac je iskopio taj stari novac, nosio u Zemun u muzej. Ja sam nastavio tu tradiciju i tako dalje. Ja sam mnogo našao stvari iz praistorije od Badena, van Badena. Da li je to konkretno ovo što mi vidimo ispred nas? Liči da je ponešto iz praistorije? Mnogo je to iz praistorije. Sve to. Ja ću vam sad pokazati jedan kamen. No, ja sam malo tu pogrešio, kako se zove, po ovom kalcijum karbonatu, to se vidi koliko je star. Ja sam to stavio u kiselinu, to je moja greška, a vidite vi ovde, vi imate ovde da stavite dva prsta i ovde stavite palac. To vam je bio kamen za tucanje. Da ja nisam stavio to u kiselinu, ostao bi ovaj kalcijum karbonat. Po kalcijum karbonatu zna se godina starosti. Nije samo to. Znači, to su mnoge stvari. Evo vidite i ovaj isto kamen. Znači, koji je lepo obrađen. Mene je žao što nema ovaj gornji deo. I on se ovako držao i lupalo se semenje, šta se već radilo i tako dalje. Znači, to su stvari koje su iz daleke praistorije. Isto ova kost, ovo je od jelena. Vidi se da je lepo to odrađeno. Ja sam mnoge stvari nosio u Prirodnički muzej u Beogradu, u Nemanjinu. U stvari, Njegošova Nemanjina, već kako se zove. Znači, sve sam mnogo stvari. Ja sam tu nalazio rogove od bizona. Kad sam odnao u Prirodnički muzej u Beograd, ja sam našao rogove te. Po meni su to stari rogovi oko 7-8 godina pre nove ere, pošto se znamo već, pošto godinama mnogo zarađujemo, kaže Lazo, to su rogovi od bizona koji su stari oko 10.000 godina pre nove ere, znači izgledenog doba. Sve što god je to nađeno, nađeno novim prostorima u Surduku. Nigdje ja to nisam našao van Surduka, sve je nađeno u Surduku. Isto, vidi se da je ovo deo roga od jelena, koji je lepo ovde isečen, obrađen, koji je bio jednostavno za struganje. Znači da se struže koža ili tako dalje, da se to nešto obrađuje. Ovo što vidite ovde, znači to je sve nađeno na ovim prostorima. Ništa to nije van ovih prostora, sve je nađeno u Surduku. Ovo po Miletu Stojiću, članu Srpske akademije kulturne umetnosti, ovo što držim u ruci, to su im bili neki pređašnji novčići i tako dalje. Mada su to po meni to liče na Burme. To su te, evo vidite, oprim ovu aplikaciju, to je iz doba Avara. Mislim, to kažem, to ono što ja znam, koliko sam ja, shvatite jedno, ja sam samo berberin. I razgovaram sa mnogim ljudima i kad im tako nešto pokažem, ne veruju mi, gde si to našao, reko, to sam našao u mom Surduku, na mom Dunavu. Znači, ništa to nije da je nešto falsifikat. To su delovi stubova. Znači, to su delovi stubova koji su stari oko 1000-1500 godina. Mislim, po nekoj moje proceni, po ovim ljudima koji su dolazili kod mene ovde u sudu, koji su sve to videli. Znači, ovih imam 4-5 godina. Vidite, ovde imate rupu gde su oni sve povezivani jedan na drugi. Znači, to vam je kao zub. Ovo je čup iza mene. To je nađeno na 1,5-2 metara dubine. Čovek je kopao kako se zove septičku jamu, ovamo na centru, i zna da je ono kako se zove, da se bavim tom arheologijom, neuzmatikom i tako dalje. I kaže, Lazo, ovo je tebi za poklon.
Ja sam imao, mnoge ćupove sam dao. Dao sam nekom drugaru prijatelju u Indiji koji skuplja. I rekao je, ako deca neće da nastave to, on će da sve to pokloni muzeju, muzeju Vojvodine Novom Sadu. A šta su iz muzeja Srema i muzeja Vojvodine konkretno uzeli? Koje eksponacije ste vi tamo dali? Ja sam imao tamo, odnosam i prstenje, i novčiće, i kosti, i ćupove, delove keramike. Znači, to je bilo čist poklon. Ništa ja tu nisam, znači, postoji moje ime i prezime u Sremskoj Mitrovici. U Novi Sad nisam išao. Da kažem, nisam. Bio sam u Rumi. Kažem, jedino bih voleo da mi u Pazuvi, Stara Pazuva, da Podunavlje uhvati to sve to, da napravi svoj muzej Podunavlja. Mnoge stvari su nađene na ovom spustu na Marini. I ja idem, što kaže, i otišao sam u penziju, imam neki tamo pajseri, prevrćem kamenje, nađem i tačno znam gde sam šta našao. Znači, gde god šta nađem, dobro gledam, pogledam u breg kao neki orijentirano vojsci. I onako ovamo, deo od Magarećaka, kako mi to zovemo, od Slankomena, prema Belegišu, tu ima plandište, ima Baškotova staza, ima Drvarska, tu se mnogo stvari nalaze. I onak se ide prema tom belegiškom gumnu, stojićevom gumnu, gde mnogo stvari ima. Kažem, ja imam tu knjige, mogu vam pokazati sve to. Znači, ništa to nije laž prevara. Mnogo su mi pomogli ti savjeti iz Sremske Mitrovice, iz muzeja, iz Beograda, iz Zemuna. Ali, znate šta, ja kad odem, ja sam našao pre 2-3 godine jako lepog Napoleona. To dao muzeju Sremska Mitrovica. Ja kažem, sad oni mi kažu, pa znate šta, mi vama ne možemo da vam nadoknadimo sredstva. Pa nema problema. Vi samo upišite moje ime da sam ja to vama dao. Ništa više meni ne treba. Bio je to samo deo priče o Surduku kao bogatom arheološkom nalazištu. Većina predmeta nađena ovde čuva se u Arheološkom muzeju u Zagrebu, nekoliko predmeta je u Muzeju grada Beograda i u Muzeju Vojvodine.